Zdravo, dragice i dragići moji i dobrodošli kod mene. Ovo jeste video malo za dragice, zato što onaj video stavit ću vam ovde kad sam ja pokazivala kako se ja to sama ošišam, ima tu i kako napravim frizuru i svašta nešto ima. Jako puno pitanja sam dobila kojom bojom se farbam i šta i kako. I ja sam svima onda da ne bi ponaosob objašnjavala, a obećala da ću snimiti jedan video o mojoj boji kose. Kome se sviđa, jeste Srećko. Šta da radimo, eto. Ajde, evo. Evo, i Srećko je tu i želim vam da se javi. Je li tako, Srećko? Tako je. Imaš ovde neki čičak. Kaži, zdravo, zdravo. Ajde sad idi. Hoću ti dati da jedem. On je non stop gledan. Što se moje boje tiče? Kao prvo da razjasnimo. Znači, svako ima drugačiju nijansu, svako ima drugačiji pigment i ne znači da ako se budete farbali istom bojom kao ja, da će vam biti ista boja. Druga stvar je što ja imam kratku kosu i ne moram toliko da se plašim oštećenja kose kao neko ko ima jako dugačku kosu i tako da on treba da slijedi te instrukcije, to jest ona, i da možda ode čak i kod frizera koji ima osjetljivu kosu. Ja čisto vam ovo ispričam kako ja radim, šta radim i kako je moje iskustvo. Znači, vi ako želite primenite, ako ne želite, znači ograđujem se od toga. Nemojte postati da ispadnete šargarejpe. Nećete. Što se boje za kosu tiče, ja već 100 miliona godina koristim jednu te istu boju i možda bi trebalo, možda bi trebalo nekad i da promenim nešto. Ali jednostavno, eto, neka navika i to. I moram da vam kažem da sam primetila čim ja nešto sa vama podelim, da tog artikla nema u prodavnici, zato sam ja nakupovala sad dovoljno farbi da imam. Ne znam da li to zbog mene ili čista neka slučajnost. Što se boje za kosu tiče, ja znači godinama koristim ovu Kene boju, ona je holandske proizvodnje i mogu da vam kažem da je kod nas jeftinija nego u Holandiji. Kako? Znači original je sve napravljeno u sustu, ali kod nas je jeftinija nego tamo. Evo ga. Za sve one koje žele da vide koja je tačno. Ovo je profesionalna boja za kosu, znači koja se koristi u frizerskim salonima, ali je možete kupiti. Ima ih po drogerijama, po Lili drogeriji, u DM-u i online može da se kupi. Koja je nijansa? Sad ću da vam pokažem. To je 15-11. Se vidi dobro? 15-11. I to je pepeljasto siva. Super blond pepeljasto siva. Uz to koristim njihov takođe ovaj hidrogen. Od 12%. Znači, to mi je kombinacija. E sad, kad budete gledali ove Kene farbe, nećete vidjeti da na svakoj farbi ima ovo 1/2. Malo ovako je u crvenom i to. Šta znači to? To znači da vam za jedan deo farbe treba dva dela hidrogena. A ja pošto farbam uglavnom samo izrastak, meni je pola tube dovoljno i jedan hidrogen. Ako farbate celu kosu i treba vam cela boja, mislim, ima tu jako puno materijala, onda će vam trebati dve ove flašice i jedna tuba. Znači ja kad kupujem, kupujem dve ove i jednu ovu i imam za dva farbanja. Tako da kad podelite, uopšte nije skupo, mada je ono, ova farba dosta skupa, ne znam koliko, 700-800 dinara, ali s obzirom da ja nju koristim na dva puta, onda mi isto izađe kao i ove druge. Znači svaka od Kene koja ima ovo crveno, jedan za dva, znači jedna farba i dva hidrogena. Toliko o farbanju. Idemo da se farbamo. Pa ću sve potako da vam objasnim i šta i kako i znaćete onda šta da radite. Na kraju krajeva uzmite farbu, isprobajte. Ako ste plavuša ne možete pogrešiti. Šta? Prefarbaćete se.
nikom ništa. Ne blajham se, ne koristim blanš, jer to stvarno jako oštećuje kosu. Možda malo duže držim, što isto nije dobro, ali eto. To je moja tajna. Idemo da se farbamo, pa da vidimo kako ćemo da ispadnemo. Znači, treba nam jedna ćasica koja nije metalna. Znači, može da bude porcelanska, staklena, plastična, samo da nije metal, a metal će reagovati. Onda nam treba četkica za farbanje i treba nam jedan češalj sa kojim ćemo deliti. Ovo se zove štil češalj koji ima ovu budljicu pa da možemo da podelimo. I sad ću tu da iscedim pola od ove tubice. Pola. I da stavim, znači, jedan ovaj, kako se zove, hidrogen, je li tako se zove, da, hidrogen, u sve to. I sasvim će biti dovoljno, i kad sam imala malo dužu kosu, znači ako farbate samo izrastak, to je sasvim dovoljno. Ovoj tubici uvek, ovoj bože slašici, ostane uvek malo pesta, stavim par kapi, samo par kapljica vode, izmućkam, pošto je on kremast, i to isto sjedinim, ti par kapi, to neće ništa pokvariti što se tiče jačine. Sada dolazi miksanje, lijepo, dobro umišate ovo, da nema ni, hoće nekad da budu u nekoj farbi grudvica. A ova je jako dobra farba, kažem, i farbam se s njom milion godina već. I lako se meša, to jest lako se sjedinjuje. Evo ga, vidite. I sad krećemo na farbanje. Malo da počašljam ovu moju grilu. Još sam juče pokisla 200 puta. Da, nemojte zaboraviti neku staru majicu. Ili neki onaj mantil, ili neki peškir stari, jer ako vam padne ovde, to će vam ostati. E sad, jeste, ja sam ćelava s ove strane, ali vi zamislite da nisam. I onda, kako ja to radim? Ako zamišljate da nisam ćelava. Napravim tu jedan razdeljak. Ja ovo uvek zaboravim da uradim. Uvek zaboravim, jako osetljivu kožu. A i one žene koje se farbaju tamnijom bojom. Obična Nivea i namažite ovo okolo što ćete zamuljati farbom. To, ja ne znam, milion godina kažem se farbam i milion godina uvijek zaboravim kad dođem do ovog dela. Jeste da je moja farba svetla, ali kažem, pošto je moja koža jako, jako osjetljiva, onda se meni desi da mi ovdje bude crveno. Brzo to prođe, ali što da mi bude crveno, što da patinka ne moram. Eto, toliko, malo sam uši namazala. Vi ako se farbate u neku tamnu boju, onda obavezno stavite, može čak i malo više kreme, bilo koje kreme koju imate. I krećemo. Znači, taj razdeljak, evo ga, i najte do pola, znači dokle vidite taj razdeljak. I sad idemo sa ovim češljićem, ovako, podelim, tako, i prebacim i malo ga ovdje počešljam, tako da vidim da ova farba već probije ovdje i nastavljamo dalje. Evo ga, znači ovdje ovaj što se vidi i ovdje dokle ste podelili. I tako sve idemo do kraja glave, jel' tako? Zato je to ovako malo da probi, onda znate da ste dobro podijelili. Nemojte debelo, nego onako fino. Pravim po, ne baš pravim po, pravim red po red. Znači, bitno je samo da ne uzmete sva šta ja znam ovako debelo. Nego, to ćete najbolje iskontrolisati, znači kad prebacite. Evo ovako, ja to, znači, negdje oko santimetar možda i manje. Kad prebacite i kad vam ovako prolazi, onda znate da vam nije debelo.
sad smo došli do ovog krajnjeg dela, jel? Sad ćemo to naše uvce da sklonimo i da zamulujemo sve lijepo ovde. Ovako. I ovde iza uveta. Tako. Sad je ta strana gotova. I prelazimo na ovu drugu stranu. Znači, neće se onaj vaš razdeljak gdje vam je bio. Ovo je moj sistem, možda se frizeri neće složiti zato što oni počinju od nazad, jer nazad je kao hladna zona, topla zona, šta ja znam. Ovo je moj sistem, ovako se farbam već milion godina, kažem, i ovaj, tako mi nekako lakše i prigledno mi je nekako. I dok sam imala dužu kosu, znači, isto tako, ovo uradimo ovo i onda samo prebacim ovo. Sad, pošto je ovo meni kratko i za sve one koji imaju ovako skoro ćelavo ko ja, to ne treba ništa da se deli ili to i ne može da se deli, nego samo ovako uzmete četkicu i lijepo zbrljavite. Samo da to dobro pokrije. To četkica njega već umrljavi. E tako. To je to. Sad idemo na ovaj deo ovde. Ja napipam rukom, otprilike to mi je do ovde. I onda sad tu podelim. Da vidim da... Evo ovako. Vi ćete bolje vidjeti, zato što ja ovo apsolutno radim na pamet. I sad mi je to tu. I rukom pratim. Znači tu, ako treba, malo rukom i pomognem. Ko ima osjetljive ruke, nek stavi rukavice. Također, oni što se tamno farbaju, nek stave rukavice. Podelim i sad gledam. Znači, ovdje negdje mi, u stvari ne gledam, osjećam. Ovdje negdje mi je početak. I ovdje negdje. Ovdje isto koristim mnogo više boje nego naprijed, zato da znam da mi je dobro. I onda jednostavno rukom proverim taj razdeljak. Da li je pokriven. I idem dalje, isto pod rukom, znači da podelim. Također ne veliki pramenovi, mali pramenčići. I sad ako nisam sigurna, onda ovako lijepo namestim. I idemo sa molovanjem. Kažem, uvek rukom iskontrolišem šta sam uradila, jer ne mogu da vidim tu navrh glave. Šta mi se dešava? Ako sam kao ovdje, čini mi se da nisam dobro podelila, onda uzmem samo to, prebasim i zamrljavim, jel da? Evo ga. I tako do kraja. A sad kad smo završili ovako, do kraja, ja to sad namažem odole ovako da budem sigurna, verovatno ću pol vrata da umažem, ali bitno je da se pokrije, ovo sve će se oprati, jel tako? I pošto mi je ostalo, meni je jako kratka kosa, sad ostalo mi je dosta boje, tu boju ću da podelim ovdje naprijed da vidim gdje mi fali. Ako mi fali, znači malo ovako, ali ne fali mi, uglavnom dobro sam ja to prošla sve. Tako da namažemo, ili jako mi je gadno kad tu ostane nešto neofarbano i ja ofarbam pola face, samo da ne bi bila neka dlaka da se preskočila. E tako. Ostalo ove boje što hoćete, što vam ostane, možete sad i ofarbati i celu dužinu ako farbate. Kažem, meni ostane puno zato što mi je sad baš jako kratka kosa. Sad kad smo prešli sve i sve namazali, da bi bili sigurni da smo sve pokrili, naročito ovaj deo koji se ne vidi nazad, kažem, stavite rukavice, ja uzmem ovako i znači onda trljuckam to kao onako kad perete kosu, ali samo u taj deo donji, ne sve da brljavite ovo gore, nego samo ovo ovako lijepo, sve na... Naročito ono gdje ste spajali taj deo.
tako, zamuljavite i ostajete jakak se slatak. Šta god lepo, je li tako? Nastavljam kesu, nastavljam ništa, ali držim sat vremena. Moja prednost je to što mi je kratka kosa i kad se malo ošteti, ja nju ošišam. Za vas držite se instrukcija koje pišu na kutiji, farbe i postupajte tako. Znači, možda je to malo tajna u boji da ja toliko dugo držim, ali kažem, vi poznajete svoju kosu i svoju glavu i onda tako treba da postupate. Kad ste završili, lipo vaš alat operite, jer ako ostane, to će sve da ga drži. Naročito u ovoj četkici gore, tu u ovim delovima, tu pazite da dobro, znači tu gde ostane, da dobro iščačkate, da dobro isperete. I ostavite za sledeći put, jel tako? Čuvamo materijal, čuvamo alat, evo ga. Spremno za sledeći put, ja sad imam vremena, sat vremena, imam da uradim nešto drugo. Ne zaboravite da pogledate na sat, što se nekima često desi. Čekamo, pa peremo. Evo me sad, posle sat vremena, otprilike. Usisala sam, obrisala prašinu, izvadila sudove iz mašine i svašta nešto uradila. I iskoristila ovo vreme čekanja. Vidite kako se to napravilo kao penica neka. Sad idem da perem kosu. Pa se vidimo. Sad razmišljam dok perem kosu da vam ne preskočim nešto, da bi tačno znali korak po korak. A znači, ja sad kad sam tu boju isprala, samo isprala, ne koristim šampon. Ako šamponirate kosu redovno, onda jedan šampon će vam trebati. Ja sam isprala i sad sam stavila onaj Fenula šampon, opisit ću vam staviti ovde da znate o čemu je reč, koji je za onaj srebrnasti sjaj kose. Jer onog trenutka kad se ja ofarbam, tih prvih par dana do sledećeg pranja, dok to malo farba ne odradi svoje, verovatno i taj hidrogen dok ne izbledi, nekako mi je žućkasta, crvenkasta, narandžasta kosa i sa tom Fenulom ja to ubijem tih prvih par dana. Zato vam također preporučujem, ako imate neki događaj, neko veselje, neko slavlje, ofarbajte se par dana ranije, bar pola nedelje, nedelju dana, znači do sledećeg pranja, da vam ta boja se malo ustali. Jer kažem, u početku to ne odradi sve svoje i bude onako žućkasto, bar meni verovatno imam jak crven pigment. Fenulu sam utrljala, to je šampun, i sad držim jedno 5 minuta, posle toga ide balzam, ili ja koristim masku za kosu. Evo, odmah ću vam i pokazati. Ovo već koristim godinama, ali je koristim kao balzam za kosu, znači ne držim je. Nekad je držim, namažem je dok se istuširam i onda posle isperem, ali uglavnom je koristim kad žurim, koristim je kao balzam. Namažem, rasporedim i isperem i funkcioniše. Tako da znate korak po korak kako ja to radim. Evo, upravo je gotovo sa feniranjem. Sad ću još malo da se napuderišem. Da stavim svaku dlaku na svoje mesto. Ovo ste videli već 100 puta, jel da? Ali dobro, možda ima neko ko nije. Još jednom puder koji je. Jel se vidi? Švarckop. I sad ćemo da namontiramo frizuricu. Šta god lepo, bok te čoveč. Evo ga. Kažem, ona je sad možda malo žuća, a i ovde svetlo u kupatilu nije baš neko osvjetljenje. A napolju nema ni sunca. Evo ga. Malo ove što su se nađučile i evo je. Bojica, frizurica, kosica. Očas posla. Eto, ofarba smo se i ja sam uglavnom ofarbala i baš mi je ovako. Još mi je onako malo kao žućkasto, ali kažem, za dan, dva to će proći. I to je moja boja.
uzmite u obzir da je leti svetlija zbog sunca i sve kao i prirodna kosa i farbana kosa leti po svetli zimi ima neku topliju, tamniju nijansu. To je sve što imam da vam kažem u mom farbanju. Toliko, nadam se da sam vam odgovorila na sve one koje su bili jako zainteresovani. I toliko za sad od mene. I ja vas puno volim i pozdravljam i farbajte se, budite mi lepe. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.